Ali ovo grmljavina. Ovo je lepo. Evo ga više. A da mi je da vidim malo vatromet i kad prođe, da zeda izašla sa onim protivpožarnim. Ako se zapali ogradak. Nego da izgori ogradak da posle kad rešavaju ukršene reči, ovdje da ih gledaju ovi što sve ti nikele. Znaš, znaš, šlabe, sprema. Zato treba je protivpožarni.